čokoladne baklave su izazvale baš veliku pažnju. Vidim da su vam se dopale, tako da smo odlučili sada da napravimo i još neobičnije baklave. Pa možda nisu neobičnije, ali su svakako drugačije od onih standardnih, a sastojak je samo ono što ih čini drugačijima, a to je mleveni keks. Tako da sada pravimo baklave sa mlevenim keksom. Vrlo su ukusne. Možete da dodate orehe, ali nema potrebe. Evo kako to pravimo. Kore, standardne kao za baklavu, inače koje koristite. 3 jajeta. Sada pravimo smesu koja ide unutra. Razbijemo cela. Evo. I još jedno. Jajce, dakle 3 komada za ovaj fil koji pravimo. I sada dodajemo tu sve ostalo. 5 kašika šećera. To možemo malo i mikserom da umutimo. Kašika ulja. I sad smanjimo mikser. I 300 grama mlevenog keksa po vašem izboru. Da, oko 300 grama. To sve umutimo i miriše mi kao one kašice što dajem deci. Tako. I sada to sve ide u baklave da filujemo. A pošto danas, današnji dan, današnju emisiju posvećujem učenju mladih, onih koji nisu često u kuhinji, da vidimo koga ću izvući. Dođi, Lutko, ti iz prvog reda. Deći, deći. Kako se zoveš? Moje ime je Ivana. Ivana? Jeste. Jesi ti ona što se sada takmiči u Zvezdama Granda? Jesam. A, rekla mi je Nataša. Drago mi je da ste me prepoznali. A, dobro, jesam, ali moram da priznam da te ona stalno hvali, tako da... Hvala. Prvenstveno je ona zaslužna, volite i ceni baš. E sada, Ivana, ti lepo pevaš, to je sve u redu, ali pretpostavljam da baklavu još nisi pravila sama. Nisam. Koliko imaš godina? 21. 21, ima vremena. Ovo su ti kore, Ivana. Dobro. Znam da znaš. Znam. I sada, trebaju nam po 3 kore da motamo, ali može? Može. Ova se raspala, kao što vidiš. Tako da se ona ne računa. Izbacuje se. Izbacuje se. Da nam bar ova prva donja bude kako treba. Evo nam ove kore. Ova ti je lepa, vidi je. Iš. Tako. I sada, šta radiš? Uzimaš malo ulja. Koje ćemo staviti? Sad ću te sipati ovde ovako ulje. Da bi ti mogla da uzmeš četkicu. Da ti pokažem. Evo ti ovde. Može? Može. I sad ovako, unutra i svuda pomalo, ne mora biti detaljno, nego onako, znaš. Pređeš. Može malo više, može malo više. Okej. Tako. Još, još, slobodno. Ja ću odmah da ti dodam sledeću koru, koju ću staviti preko. Evo, okej, ovako. Tako je, može, tako. Sad staviš sledeću koru. Preko nje. Preko nje, pa opet. Ova se zalepi za ovu, pa ponovo. Dobro. I to što malo curi sa strane, nema veze, to ti je sve normalno. E sada, na ovu posljednju, treću koru, ostavite malo, trebalo bi da se ne stavi baš do kraja, to nisam ti napomenula, ulje, ali nema veze, nije strašno, iako jeste. I sada, ovde ćeš staviti ovako red. Izvoli. Hvala, evo četka. Tako. Ja ću ovo što se prstima radi, a ti, eto, tako, samo stavljaš sve tu, u krug. Nije u krug, nego dužinom. Da, dužinom samo. I slobodno stavi, neka ima. Dobro, znači slobodno može ovako u grudvicama. U grudvicama to se onako sve kasnije... Sjedini. Ma da. Poravna, sjedini. Slobodno stavi, stavi. Pa polako. Ma vidi koliko ima smese. Dodaj malo da ima, da bude onako bogato.
A voliš kolače? Naravno, ko ne voli kolače. Ko ne voli, da, upravo si. I tu dodaš na kraju. I znaš šta sad radimo? I sad ovako rolamo i rolamo. Jeste. Evo, to ti je to. Sva umetnost ove baklave. Tako. Daj pleh. Mm-hmm. Tu je negde, eno ga. Evo ga. Stavi tu. Možete... Kašiku možemo u... A, pa, znaš kako, to bi sad trebalo da se nastavi dalje, ali mi ćemo samo na jednom pokazati u kako red. To ide, pa nema potrebe. No. Tu nam je nožić. Može na pek papir, može malo uljem da se podmaže pleh. Evo možeš ti. Mm-hmm. Ovako uzmeš četkicu i podmažeš pleh. Mm-hmm. Sečemo ovako baklavice. Tako. I sad tako. Ove kore sve do kraja, napunite veliki pleh, pošto ovdje ima dovoljno kore i fila za veliki pleh, a ne za ovaj manji. Pa onda, kad je gotovo, pečemo na 180 stepeni oko 40 minuta. Evo, a Ivana moja draga, gdje je rukavica, vidi da li je tu negde. Evo je, tu je. Opa, ovdje su jedne već pečene, pazi samo da se ti ne... Evo ih, pogledajte lepotice. Tako. E sada, kao i inače, sa baklavama potrebno da ih prelijemo vodom i šećerom. Ovdje smo ukuvali vodu i šećer. 1 litar vode, 800 grama šećera i 1 limun. Iseckate ovako na kriškice. Opa, vidite, iskuva se sve zajedno. I onda ta voda ima malo drugačiji ukus. Malo onako na citrus i to bude vrlo, vrlo lijepo posle kad se prelije. Ohladi se, dakle ovdje se vruće baklave prelivaju ovim hladnim šećerom, odnosno vodom i šećerom. Može sa sve to preko, hoćeš ti možda? Sve jedno ajde. Mogu. Preli svuda pomalo, može? Znači svuda pomalo. Svuda pomalo, mm-hmm. Slobodno. Opa. Neka ispadaju limunu, znači, nema veze. Da, ispada. Neka stoje tu pa onda kad... Ja mislim da je... Ne, sve slobodno, sve će sve da upije, mm-hmm. Da. Preli svuda. To sve na kraju upije. To je to. Ne, odmah, ali posle, da. E, tako. To ti je to. I sada bi to trebalo malo da odstoji. I tek onda da se jede, da se malo to sve upije. Ali, po našem starom dobrom običaju, mi ćemo da probamo odmah, pa nek ide život. E, da vidimo kako je Ivana svoje prve baklave napravila... Ovako, ti ćeš u stvari i da probaš. Može? Može. Aj, daj ovaj tanjirić tamo. Mhm, ovaj. Ovako, izvoli. Sad ću ti dati nožić. Znaš šta, to kad upije, one omekšaju, pa možeš lakše da ih sečeš i sve, ali mislim da ćeš uspeti. Izvoli. Hvala. Pa da nam kažeš kakve su ove baklavice sa mlevenim keksom. Ali moraš da zahvatiš i toga iznutra, tako, tako. Pa da, pokušavam da isečem. Uhvati malo ovog fila tu, iznutra. Keksa. Oni viču, a ti jedeš. Lepo je slatko. Je lepo? Slatko, da. A sada baklave sa mlevenim keksom za sve vas. Sad ćemo da ih sve pojedemo.